Pa nema šta, prošle godine je bila moja godina afirmacije i zadnji sam došao u klub kad prepustio sam cele pripreme, tako da ove godine se nadam. Nikad se to u stvari ni ne zna, ja ću da prođem pripreme, da treniram što jače mogu, da probam da se izborim za neke minute. Svi znamo koliko je sad Zvezda postala veliki klub i u Euroligi i u ovoj domaćoj ligi je već bila godinama. Tako da ništa mi ne preostaje nego da se borim za te minute. Jesu, pa dobro, znamo se svi tu međusobno, već znam ih sve i ovako i video sam o njima dosta, gledao sam ih, tako da vidjet ćemo, nadam se da ćemo lepo da se uklopimo i s novim trenerom i sve. Počinju nam, imamo okupljanje u subotu, prepodne preglede i u ponedeljak prvi trening. Pa ja sam već rekao da očekujem zlato s obzirom da smo jedni od favorita. Ali o tom potom, nek sve ide svojim tokom kao i do sada što je ovih godina bilo, kako je Đorđević vodio. Ekipa je već duže vreme zajedno, svi se znaju kako dišu, tako da očekujem najviše odličije.